Pa jeste, bila sam. Kad je ambulanta otvorena. Veliki broj privatnih firmi koji su bile zainteresovani, oni su angažovali 4 lica, 2 tehnologa i 2 menadžera. Šta te čak? Tako da je to danas prepoznatljiva. Vi imate preko 200 zaposlenih. Jeste, da. Skoro 300. Da. Rade oni, rade njihova deca, imaju 3 sina koja rade. Ipak jesu, ostali su svi. Da. Tako da je jedna prava... Imate i princezu. Menadžere. A ko je ulica da spogleda? Ovi beli mantini? Evo ova dva, da. Olka, da, i ova dječka. Vi ste već na radnom zadatku. Pa da. Nemaju vremena za sliku. Tako da oni su počeli svi da rade odmah i oni su zadnji. Pa nije. Pa je. A jeste raspisali, imaju još neku poziciju ili to što ste tražili? Da, jesmo. Ali pošto smo mi imali 816 pozicija izvršilaca u Sremu, onda su lica tražila neke lakše poslove, ipak su poslali za možda ruškati. Kako vam je struktura, veliko je srednja škola, u to je ono 70? Da, na rezultate. 60 mesara je poslovnik, svi su za poslovnik 10 jedna. A je postoji za interesovanje u zakonu školu? Pa zavisi od poslodavca. Da. Ako je poslodavac, nudi neke bolje uslove, a... U Mitrovici, da. Mi smo ispod 4%. Što je odlično, da. U Švedskoj. Ali imamo tako neke zanimanja. Ko ova pozicija generalno nije primarno ono zašto sam se školovao, ja sam shvatio da treba da se preorijentišem i s tim u vezi prijavio sam se za ovu firmu. Zato što smatram da je stabilna, da može da mi pruži mogućnost da dalje napredu. Na ovom polju, što se tiče uslova rada, zadovoljan sam uslova konkretno. Tako da ovom trenutku, koliko bude... Nemanja.